On je potpuno zaljubljen u njih dve. Mene stvarno ne, ona je onako baš svoja i nikad je ne bih uporedila. Srećna mama. Ta paranoja je opravdana. Talentovani glumac Miloš Biković, koji je domaću publiku osvojio ulogom Tirketa u popularnom filmu i seriji Montevideo, Bog te video, igra i jednu od glavnih uloga u novom ostvarenju Nikite Mihalkova, proslavljenog ruskog reditelja i glumca. U filmu Sunčanica Biković glumi potporučnika Bele garde u građanskom ratu u Odesi, a za potrebe snimanja boravio je 3 meseca u Ukrajini. Mi smo ga sreli u Beogradu i pitali kakvi smo mi Srbi. Znate kako, nas Rusi mnogo vole. To nije jednostrana samo ljubav da mi njih volimo, zato što oni nas mogu da sagledaju sa strane kao i mi njih. I onda oni nas kad sagledaju sa strane, oni kažu, pa znate šta, vi ste okruženi potencijalnim neprijateljima i nije ni čudo što ste toliko ratovali. Tako da oni nas smatraju za neko ko se prvi suprotstavio zapadnim silama koje su nas bombardovali i tako dalje. Tako da oni to jako cene i oni nas zato smatraju za prijatelje i braću i tako. Kako se po ovome igra? Kako im nije žao ovo da gazi. Što se tiče vrlina imamo ih mnogo, a što se tiče mana je što se ne bavimo svojim vrlinama. To jest mane su te što mi sebe pljujemo i pljujemo našu zastavu, naš grb i nemamo odnos prema tome, ali to vrlo brzo može da se vrati, samo je potrebno da se taj trend ponovo vrati i da ljudi ponovo malo počnu da razmišljaju o tome ko su, kako su im se zvali preci, zašto su njihovi preci, šta su voljeli, zašto su umirali, zašto su ratovali. Kažu da smo skloni teorijama zavere. Malo smo skloni teorijama zavere, a malo je ta paranoja i opravdana. Tako da jeste, ima tu različitih teorija zavere, zato što su mi smo uplašeni, ali znate kako, kad pogledate zadnjih 500 godina, kogod je krenuo nešto u Evropi da ratuje, rekao je proćemo, Srbe ćemo prvo da, tako da nije ni čudo što smo paranoični, mislim, ko ne bi bio na našem mjestu. A da li smo dovoljno obrazovani ili neosnovano samouvereni? To ja mislim da kvalitet ljudi generalno opada zato što ljudi umjesto ranije kada su hteli da prekrate slobodno vreme oni su čitali knjigu, a sad kada će prekrate slobodno vreme oni idu na YouTube. I to je mnogo lošiji kvalitet sadržaja koji čovjek unosi u sebi i zato opada generalno kvalitet ljudi svuda, ali sa druge strane, na primjer, naš FDU je 4. u svetu. Na primjer, onda, ne znam, naši studenti, ETF, naši matematičari uzimaju medalje, naši sportisti uzimaju medalje, a pogledajte koliko smo mi, da kažem, mala zemlja u smislu broja stanovnika i teritorijalno, ali veliki narod u smislu koliko smo stari, koliko imamo veliku tradiciju i kolike uspehe pravimo nesrazmerne sa time koliki smo, teritorijalni i fizički. Tako da, s jedne strane opada kvalitet, ali sa druge strane mi imamo dobro obrazovanje. Predstavnici medija prvi put su 12 finalistkinja Dalija Elite Model Luka Srbija za 2013. godinu upoznali prošle nedelje u predivnom ambijentu Belgrade Art hotela u prisustvu velikog broja javnih ličnosti i predstavnika medija. Od 12 finalistkinja samo je jedna pobednica na prestižnom izboru koja će dobiti priliku da napravi zapaženu karijeru u svetu modelinga, poput one koju imaju Danijela Dimitrovska-Amidžić, Simona Andrić ili Marija Vujović. A ko je pobednica Dalija Elite Model Luk Srbija za 2013. saznaćete u nedelju uveče u specijalnoj emisiji VIP Room na kanalu televizije Pink. Šta je sad trend u stvari? Kakav se tip devojke traži u svetu? Trenda ne postoji. To je ono što ja pokušam ljudima da objasnim. Sve je u personalitiju i sve. Vidite da meni je stvarno jako drago što je svaka od ovih devojaka posebna. Pokazujemo da uopšte nije bitno biti tipski lep, onako da imate poseban kalup u koji morate da uđete. Naravno, postoje predispozicija koja devojka mora da ispuni, ali što se fizičkog izgleda tiče, ona mora pre svega da zrači, što svako od ovih 12 devojčica ima. Evo kažu neki modni stručnjaci da je kao prošla era Kate Moss, međutim mislim da se pojavila nova Kate Moss, a to je Cara Delevingne, tako da ne znam da li te ona potiče na Kate Moss. Pa ne,
Mene stvarno ne, ona je onako baš svoja i nikad je ne bih uporedila. Možda je povezuje zato što je ona prva tako veliko ime posle Kate Moss, ali mislim da ona stvarno devojka ima potpuno svoj lični pečat, svoj nastup. Ona se izdvojila po tim nekim smešnim izrazima lica koja ona voli da pravi, stvarno je jako simpatična i meni je jedna od retkih Britanki koja je ujedno i prelepa. Da li ti sad posle dugog bavljenja manekenstvom imaš možda nekog uzora? Pa ja sam stvarno što se toga tiče jako specifična, nemam, pa nikad i nisam. Znači ja sam voljela kako Giselle hoda, ja sam voljela energiju koju, i volim i danas, koju ima Naomi Campbell, volim lepotu Cindy Crawford, ali prosto stvarno nikad nisam, znala sam da moram da budem svoja i to je ono što ja preporučujem devojčicama kada krenu, kada dođu kod nas u agenciju, da budu svoje i lepo je da imamo nekog koga volimo, simpatišemo, ali da treba graditi svoj lik. Tako da, ja što se uzora tiče, ne. Pošto smo na proslavi bolnice Jevremova, onda je zgodna prilika za razgovore o materinstvu. Sloboda Mićalović je danas za Život u trendu. Kaži mi, kako si se snašla kao mama? Nismo se videle od kad si dobila decu, bar ne u ovoj emisiji. Da. Imaš dve divne bliznakinje od 3 godine. Da, to su devojke već, mislim da su devojke, ali su devojčice. Imaju 3 godine, evo 5. već mesec. I rekla bih da su nam faze različite. Prvo sam mislila da su ti grčevi najstrašniji ili nespavanje, ali sad se pojavljuju neke nove faze koliko neke lepe stvari, da mogu da porazgovaram s njima, da mogu da se nekako dogovorim oko nekih stvari, što do sad nekih njihovih bubica, ko je tu glavni u kući, ona ili ja. Tako da lagano, samo se razmišljam šta će biti kad je pubertet, s obzirom da imam njih 2. To se i ja pitam sa svojom 7-godišnjom ćerkom, kakvi su sada komentari, šta da očekujemo u pubertetu. Ali u suštini sam ovako, mogu da kažem, srećna mama, zaista su ovako divne devojčice, zrele. Idu u vrtić već? Idu u vrtić, krenuli smo na balet. Wow! Sa koliko ste odlučili da ih date u vrtić? Ste čekali do 3 godine ili? Pa ja sam pokušala kada su imale 1,5 godina, ali nisam uspela, nešto su bile jako nervozne i nisu uspela da se prilagode i onda sam sačekala pa sa 2. Da. Sa 2 godine. Dobro, zato što postoje razna mišljenja da kao je to treba čekati 3. Međutim, moje mišljenje su deca danas toliko zrela i socijalno inteligentna da zapravo samo gube vreme ako sede kod kuće, a da ništa ne uče. Apsolutno, pogotovo, ali kad su blizanci u pitanju, to je zaista sasvim druga priča. Nema veze brat i sestra ili naravno kad je jedno dete, iz prostog razloga što su one same sebi dovoljne i njima je baš potrebna socijalizacija. Ne treba im niko drugi. Evo i oni sad, kad hoće one da se malo igraju sa drugom decom, ali uvek se vrate jedna drugoj. Koga više slušaju, vama ili tatu? Pa rekla bih tatu, ja nekako moram malo da podviknem da bi me čula. Ali sa mnom više skitaju, tako da imam nekako, imam taj kec u rukavu. Da. Ne mi oči ne laže. Plače si. Plače si. A za men pitule libe. Kako ne razbiraš. Mnogo gumilo za tebe. Kako je tata sa 2 ćerke? Šta kaže, je li to tako kao što je on očekivao sa decom? Pa ja ne znam šta je on očekivao, ali on je potpuno zaljubljen u njih 2 i one u njega i potpuno imaju svoj način komunikacije i maženja i razgovora i svega. Anđeli, pa da. Gde ti je Rada? Ali moraš, što se pobegla radiš? Brzo. Ma nema veze. Ajde brzo pograd, brzo. Mnogo su... Evo i druga. Jedan je otišao na nebo. A ona ti je otišla. Neka ih, pa nema veze, to je skoro spontano, to je uobičajeno kad su mala djeca. Kako se ti zoveš? Je li, Mila? Idi Blokčić. Blokčić. Da, to sam dobila poklončić. O, Mila devojčica. Ljubavi, ajde sad ovako, sad ćeš ti da sedneš tamo da me sačekaš, zato što ja moram ovde da dam jedan intervju, ali one vole da se slikaju, to je problem. O, vi ste tu. Oprostite, ja zadremala. Ja sam ovoga časa stigao, pa nisam hteo da vas budim. Eto tako, vidiš.
beže dadilji, ja ih hvatam. Pa slušaj, dobro je da jedna dadilja uspeva sa 2 dece. Pa ova naša, da, uspeva, ali čini mi se sad već sve teže i teže, jer ja ne mogu da ih uhvatim, a ne on. Šta ti je ovako najveći problem? Da li to što ne spavaš ili da uspostaviš autoritet? I da li su prošli strahovi oko dece, kako će da bude? Jesu, prošli su strahovi. Ja sam zaista, pošto sam njih i teško dobila i onda su ti strahovi bili veći, tako da je sad to prošlo, sad mogu da kažem da uživam, ali s druge strane, ne znam, čini mi se da je lakše, ali opet, evo kažem, sad su jako zahtevne da ja uvek moram da, nikad mi glava nije mirna. Vidim majke koji imaju jedno dete, gledaju u jednu stranu, a ja sam non stop levo, desno, gore, dole, gde se koja popela, tako da je... Kako uspevaš da zadržiš psihološku ravnotežu ili ideš na jogu ili... Ne idem, ali moram da krenem. Moram da krenem na jogu, zato što, mislim, ja imam pomoć, tu mi je mama kad zatreba, tu je Vojin, tu je Rada, ali, mislim, mi majke znamo da bez nas ipak ništa ne funkcioniše. Naročito kad su bolesne. Da, to kad su bolesne. Ja sam sad radila 2 predstave, one su bile jedna za drugom bolesne i celu noć ne spavam, ujutru idem na probu, vratim se, opet cijela noć. To je onako bilo baš iscrpljujuće. Sva sreća pa ti se ne vidi. Još si mlada. Još uvek se ne vidi. Tako da ne brini, još si mlada, nisi mnogo kasno dobila decu.